Dobro jutro, gospodine. Dobro jutro. Ajde, predstavite. Ja sam... ne sam ja Aki ribar, neki ribar. Neki ribar. Aha, to je znači to je neki što ga vadi ova krupnice ribe. Nema, deneska slabo, ali ušte je rano. Čekaj, malo se samo sa kuće si dojedan. Ne, ovo je ljangar se neko je. Čarko, da nego mu davam se... lepće mu davam, zato dođa tu kam. Izvadite li nešto, vadite li? Ne, nema, evo jedno pola sat. Ne, go nakrmiš me, sega čeka me rezultat. A časovnik od koliko je? Časovnik od 20 do 8. 28. Da pozdravite nekoga, gospodine. Pa, nemam ja. Nemam da pozdraviš. Sam idem. Zoran. Sam idem po ribu. Sime. Dobri dečki se, ali bez pozdrava. Bez pozdrava. Ajde, prijatno, hvala, posle kada idemo.